Procenili smo da na republičkom nivou idemo u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom, a na lokalnom nivou imamo različitu situaciju, negde sa u koalicijama, negde idemo samostalno. U Pirotu smo odlučili da na lokalnim izborima idemo sa koalicijom za Pirot Vladan Vasić. Naš slogan je ljudi su preči od velikih reči i jedino narod ne predstavlja običnu floskulu, već je to jedna velika ideja za koju se mi zalažemo i svi članovi se trude da na svim nivoima, u svim organima zaista sprovedu jednu takvu ideju jer su ugrađeni u centru pažnje. Mi postojimo znači zbog ljudi, ne radi zadovoljenja svojih potreba, nego zbog naroda, kako bi rekao naš predsjednik. U saradnji sa koalicijom za Pirot pronašli smo mogućnost da možemo da sprovedemo našu ideju, a da bude na opšte zadovoljstvo građana Pirota. Njihov slogan Srcem za Pirot se uklapa sa našim sloganom Ljudi su preči od velikih reči i jedino narod i smatramo da ćemo na tom principu, odnosno tim principima, moći zaista da postignemo jedne dobre rezultate. Drugo, mi ne možemo da prenapregnemo činjenicu da je do sada zaista postigli rezultati na lokalnom nivou koje je predvodio Vlada Vasić. Imamo novu sportsku halu, novu zaobilaznicu, novi trg, nove asfaltirane ulice, radi se kale sa novim ruglom koje zaista liči na samom ulazu u grad, pomaganje mladih ljudi, stipendiranje nas vodi ka tome da zaista verujemo da takva koalicija zajedno sa nama, znači i mi sa njom, možemo da doprinesemo što više na dobrobit, znači našim građanima, a posebno mladima.